kroppen var jättefin. Draga. Ja volim da je malo slađa. Ja gorču. A ti gorču piješ? Gorču, da. Da, ja malo manje, ne ovako baš puno. Idealna mera. Tebi samo taman. Da je gorka, da. Samo da je gorka. Samo da je gorka, da. Kafa, ja mislim da je to piće koje se bar kod nas najviše konzumira. E sada, koliko je dobra, koliko nije, u kojoj meri jeste, u kojoj meri nije. Sa nama je Anita Alterov, nutricionistkinja. Dobro nam došla, Anita. Hvala, bolje vas našla. Nastavit ćemo, evo ovako, samo da je tu stavimo, da ne prospemo po sebi. Da. Pa danas provedemo, da nam bolje kažeš... Bolje ćemo da se ispričam. To, da se ispričam uz kaficu o kafi. Dakle, je li ovo tačna informacija da se uvijek pije? To su podaci prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Da se svakodnevno u svetu popije 1,5 milijardi šoljica kafe. Au! Da, na dnevnom nivou. Na dnevnom nivou. E sad da vidimo šta je tu dobro i koliko bi trebalo da je pijemo, a šta nije i zašto ne. Dakle, benefiti i one neke lošije strane. Hoćemo od kofeina koji zadrži stvari. Da, krenemo. Da, pa kofein je glavni sastojak kafe. To je alkaloid i dejstvo kofeina se osjeti nakon 5 minuta od konzumiranja. Znači, kada ujutru ustanemo, popijemo gutlji kafe i odmah se razbudimo. Znači, to je to dejstvo koje nastaje nakon 5 minuta. Znači, nismo to umislili, to je stvarno tako? Da, nismo, to je tako, da, a u krvi se zadržava 3 do 6 sati. Što bi značilo da ne trebamo drugu kafu da pijemo odmah za redom, kao što mnogi ljudi rade, nego da sačekamo recimo 5 do 6 sati, pa tek onda. Pa tek onda, zato što ovo ima već svoje dejstvo, što stavljamo jednu na drugu, to bi onda bilo previše. E sada, kod naglog prestanka, to se misli kada dugoročno piješ kafu i onda odjednom presečeš. Danas, od sutra više ne pijem, na primjer. I može da dođe, onda to je, pošto zavisni smo na neki način od kafe, može da dođe i do glavoboli, do razdražljivosti, do nervoze. Znači, ljudi koji odluče da prestanu da piju kafu, treba postupno to da rade. Znači, ako sam danas pila 3 ili 4 kafe i sutra nijednu, to nije dobro, nego da smanju. Nije dobro, da, pa bit ćeš nervozna, bit ćeš razdražljiva. I boli glava, to je tačno. Da, i glavobolja se javlja, da. Ali prestane nakon nekoliko dana. Da. U svakom slučaju bolje, znači, lagano. Bolje postepeno smanjivati, da. Dobro. E sada, šta su to dobre strane? Koje su, da? Sad ovako, ljudi kažu ili ne valja ili valja. Tačno. Oni koji ne piju, vrlo su velike zagovornici da to ne valja ništa. Ali stvarno postoje i benefiti kafe, a i neke loše strane. Benefiti su, evo, kao što vidiš, ovdje poboljšava memoriju, koncentraciju, smanjuje anksioznost ako se koriste samo u određenim tim dozvoljenim, da kažem, količinama. Može da stimuliše kardiovaskularni sistem, na primjer, nizak nam je pritisak, pa onda popijemo šolicu dve kafe. Znači, to zaista onda funkcioniše, nisu prazne priče. Da, na tom nivou, da, umereno. Smanjuje rizik od nastanka Alzheimerove bolesti, čak je dokazano da i smanjuje rizik od nekih karcinoma. Da, ali to ne znači da bi trebalo da se nalivamo kafu. Ne, ne, to su samo te umerene doze. Govorimo o tome, da. Da, jedna do dve šoljice, recimo. Jedna do dve šoljice, dobro. E, kad smo kod rizika, odnosno preterivanja. Da, veći su rizici. Vidim. Kao što ti vidim. Može doći, znači, do ubrzanog rada srca, može doći do nesanica ako pijemo puno veću količinu kofeina, do anksioznosti. Ono što je jako bitno, da se smanjuje apsorpcija vitamina i minerala i da se pogoršava varenje ukoliko pijemo veće količine kofeina. Također izaziva gorušicu. Pričat ćemo malo kasnije o gastritisu i kako se pije u tom slučaju kafa. Može da izazove glavobolju, anksioznost, loše varenje. To su neke najčešće u stvari. Da, da, da. Vidiš, za ovo nisam znala da se smanjuje apsorpcija vitamina i minerala. Da, zato kafa ne valja odmah uz obrok da se pije. A uglavnom to radimo, vidiš. Da, mi ili radimo, popijemo kafu pa pojedemo, što je isto pogrešno. Trebalo bi da se nakon obroka sačeka pola sata do sat, ako je moguće. A, pa tek onda, da se odvoje te dve stvari. Dobro, dobro. To je isto značajna informacija. Jeste. E sada, kad smo kod toga, koliko bi trebalo da pijemo? Hajde da jednom za svak da više to razrešimo i da znamo tačno. Pa preporuke su da se unosi maksimalno 650 mg kofeina, što je isto mnogo. To je dosta, da. To je dosta. To je nekih 4-5-6 kafa, kad bi računali. Ali recimo da su neke normalne, da kažem, preporuke 2-3 kafe dnevno. Sad opet zavisi i kakve su kafe. I u kom stanju pijemo, da li smo zdrave osobe ili imamo neko stanje, bolest, da li u pitanju trudnica, tu se sad razlikuju iste preporuke. Da, znači nije za svakoga baš isto. Nije, nije. Recimo kafu ne treba piti na prazan želudac, zato što se luči više kiselina želudačno i osobe koji imaju gastritis, njima se baš dosta oštećuje ta sluznica. I zdravim, naravno, ali kod njih je nekako izraženije. Izraženije. A to je kod našeg naroda baš učestalo da pijemo na prazan želudac. Da. Mi smo svi zavisni od kafe, čim ustanemo, skuvamo kafu. Prvo kafa umjesto prvo hrana. Da, ali trebalo bi prvo obrok. Da.
Tako da, recimo, dokazano je da kafa može da poveća nivo šećera i insulina, pa se zato i smanjuje količina kofeina kod dijabetesa i kod insulinske rezistencije. Kod, recimo, hipertenzije moramo da smanjimo unos kofeina, a kod smanjenog pritiska onda može da se uzme kafa do dve. S tim što je bitno da kažemo da se voda unosi u kafu, to je ono što mi ne radimo. E, vidiš. Znači, čaša vode sa strane i onda da se... Čaša do dve, jer je kafa veliki diuretik i ona dosta vode izbacuje i vremeno može da dođe i do zatvora, na primjer, zato što ona izbaci svu tečnost iz creva. I zato je poželjno da se u svaku šolicu kafe popije bar jedna do dve čaše vode. Eto, vidiš, i to nisam znala, na primjer. Pa dosta si naučila. Da, jesam. Tačno. Danas. Tačno, tačno. E sad, vrste kafe su različite i sad nema svaka istu jačinu, odnosno količinu kofeina. Nema, evo, možemo ovde da vidimo, turska kafa ima recimo 165 mg, filter od 60 do 120, manje, da, espresso isto, sad zavisi da li je veći, manji, da, instant kafa i dekofenizirana ima najmanje 2,5. A znači i ona ima, samo ima vrlo malo? Samo malo, da, malo. Ja sam mislila da nema nikako. I ovo su gornje te preporuke što smo malo prepričali, ali to je mnogo, znači rekli smo 2 do 3 šoljice. Da, možda je ovo pod uticaj marketinga napravljeno da je malo više, a možda ipak trebalo manje. Trebalo bi manje, da, i kod trudnica je bitno da kažemo do 200 mg kofeina, što bi bilo, evo kad gledamo ovo sad, ove podatke, 1 do 2 šolje dnevno. 1 do 2, ne više. Da, ja bih 1 recimo. Ne bi dala više. Ne bi, ja sam toliko pila i toliko preporučujem. Drugim trudnicama. Dobro, dobro. Sasvim je dovoljno. E, kad smo kod kalorija, to sam i žene najviše volimo da razmišljamo, da li nas goji, ne goji i koliko. E, pa to je sad problematično. Jel? Da. Zavisi kakvu kafu voliš da piješ. Ako se, recimo, odlučiš za tursku kafu, ona ima najmanje kalorije. Njih praktično ne moramo da ne računamo. To je 5 kalorija na tu jednu šoljicu. Znači, to se ne računa? To se ne računa. I onda možemo da popijemo bez... Štiklirano, dobro. E sad, ako volimo slatku, recimo, u tursku kafu dodamo jednu kašičicu šećera, evo vidite ovde, to je već 20 kalorija više. Značajno više. Da. E sad, ako pijemo, recimo, kafu sa mlekom i šećerom, tu opet možemo još jednu 30 kalorija, ali to je samo na 50 ml mlijeka. Neko ima obično malo više. Da, da, da. Ove kafe što pijemo po kafićima, sa sladoledom, recimo, sa mlekom, sa raznim tim zaslađivačima i ukusima, mogu da imaju čak i do 180 kalorija. Ovo, to je kao obrok bude. Da, što je jedna užina dobra. Da, ali kad je samo espresso, on nema. Nema. Znači, najbezbednije su turska i espresso. Turska i espresso, bez šećera. Bez šećera, da. Pa dobro, nije strašno ako malo šećera. Pa možda da zamenimo samo zaslađivač. Neki da umjesto šećera ili stavimo kokosov šećer ili, recimo, steviju. Eto, vidiš, što da ne. To je opet bolji izbor, bez kalorije. Stevija je bez kalorije, tako da... E, kad smo sad kod zamena za kafu, recimo, moje mami ovo baš znači, ona stalno traži te neke zamene, upravo zbog problema sa želucem. To bi, da, bilo idealno. Šta tu sve ima? Da koristi ove. Kafa na bazi žitarica, znači može da se pravi kafa od ječma, pšenice ili raži, to su mešavine. To su instant kafe koje se samo preliju vodom. E, sad po želji može da doda malo stevije, šećera ili neko biljno mleko. Postoje kafe na bazi leguminoza, znači od graška, od pasulja, od leblebije. I od leblebije? Si probala nekad? Ne. E, poprobat ćeš. Donela sam ti. Dobit ćeš. Tu? Hoćeš sad? Da. Pogledaš? Da, da, da. Otkud je to? Da. Pa, to sam kupila, nabavila. A vidi, žitarice, ječam i rapa, izgleda kao prava kafa. Si probala nekad? Ne, nikada. Nikad? Ne. To moraš da probaš. Sam znala da postoji, ću probala. Da. Ovo je od leblebije kafa. Da. Ali pogledaj izgled. Ovo mi izgleda baš kao instant kafa, tačno. Da. I ima i onako lijep ukus orašastog voća. Jel? Da. Ukusne su zaista, da. Ovo izgleda kao turska kafa već. Kao turska, da. Ona može samo, znači sve kafe te mogu samo da se skuvaju sa vodom kao klasična turska. Mogu da se preliju vrelom vodom pa da dodamo biljno mleko ili recimo steviju ko voli slađe i tako. I to je zamena. Da, to je zamena. I šta smo onda uradili kada smo tako... Smanjili smo što najbitnije unos kofeina, poboljšavamo varenje, znači ljudi koji imaju problema sa gastritisom ili sa raznim tim digestivnim oboljenjima mogu bezbedno da koriste ove kafe slobodno. Za trudnice koje recimo vole kafu, pa žene ostanu trudne pa ne mogu veliku količinu, su idealne. Eto, vidiš. Da. Znači sad ću da probam ovo. Tako da može da se kombinuje, recimo prepodne turska, a popodne kada treba da smanjimo unos kofeina, da bude ta. Znači od leblebije, od žitarica, ječu, pšenica, raž ili od cikorije. Ove su cikorije najstarije kafe, to su naše bake koristile. Eto, vidiš, to je ova tu najtamnija. To su one divka, ne znam da li se sećaš. Koja? Kad divka i tako neke. Ne sećam se. To je davno bilo, da.
Eto, vidiš kako smo zaboravili neke stvari, ali sada im se zato vraćamo, tu jesmo zbog toga. Anita, mnogo ti hvala, ovo su bile korisne i dobre informacije. I u to ime da nastavimo mi našu kafu. Pa ću kasnije uveče ovo od Sikorije. Ovo ćemo, da mi javiš obavezno. Hoću.